Iako je u toku porodični sastanak, na sastanku ne vlada familijarna atmosfera. Prvo se fudbaler Dino Dizdarević zakačio skoro sa svim takmičarima u realitiju, a dok je trajao taj haos, nastao je novi rusvaj za crnim stolom. Ana Jovanović nije mogla da čuje šta za drugari govore od Krleta i došlo je do sukoba, a Crnogorac je počeo da razbija stvari. Krle, hoću da čujem, ne čujem od tebe, boli mene k šta ti pričaš, rekla je Ana. Nemoj da ti prevrnem glavu, zabole me k, nećeš da čuješ, ništa ti nisam rekao, ti mi se dereš, usratio je Krle. Krle, smiri se, dobacila je Anđela. Kurvetina raspala jebaće se živo, dode Krle i bacio čak i šolju.